Zašto tate sa Balkana kada idu u rikverc tiskaju sedište suvozača kao pomoranđu? I u ovom fazonu. Tata bre, pomeri se malo bre, čekaj da vidim rikverc. Sprenkujem svoju sestru. Ona je sad u drugoj sobi i ona i dalje ima iPhone 6 od pre 500 godina. Nije htjela da kupi dok ne završi fakultet, a ja ću danas da joj ga polomim. I šta onda? Klonit ću joj novi iPhone 11. I moja keva ima iPhone 11. Tako da idemo! Halo. Otišla je u svoju sobu, sad ćemo da joj damo telefon. A znam da si. Nemoj. Kupio sam ti od sponzorstva telefon i kao izvini. Jeste, unutra se nalazi jabuka, beži. Nije, majke. Ozbiljno! Oh my god! Wow. Aj skloni se, ajde. Bilo to, sad imam dva iPhone 6. Zašto kad legnemo da spavamo svi izgledamo ovako? Zato kada se probudimo ujutru izgledamo ovako. Šta se desilo? Da li se samo meni ovo dešava kad legnem da spavam? Story. Idemo na spavanje, dostajem ove stvari samo. Gasim svetlo. Šta je to? Šta? Ček. Šta? Daj brzo dostavim stvari, Orman. Brzo, Orman, stvari. Joj, šta je to bilo? Potpisujem, ne postoji ništa strašnije od ovog. Različiti tipovi ljudi kada se probude ujutru. U komentarima pišite koji ste vi tip. Broj 1. Tip ljudi koji imaju najviše energije ujutru. Dobro jutro. Dobro jutro. I dan nove pobjede. Broj 2. Ljudi koji se vraćaju u krevet. Ne mogu, pustite me da spavam, ne mogu. Broj 3. Tip ljudi koji samo zevaju. Tip 4. I koji ni sa kim neće da pričaju, kao da sustani na levu nogu. Mi se danas niko nije obratio. I posljednji tip ljudi, ljudi koji samo odlažu alarm. Nikad se ne probude. Samo još 5 minuta. I 5 minuta traje narednih 3 sata. To bi bilo to. Ovo je moja najneprijatnija situacija u kojoj ulazim, zbog toga što imam dugu kosu. Izvini, devojčice! Čekaj, ona je meni rekla da sam devojčica. Jer se ne vidi da sam muško. Sad će ona da vidi koga će ona da naziva devojčicom. Ja sam muško. Pa što pušta crnku kosu kao devojčica? Ajde, dodaj mi taj kišobran. Da, nema problema. Ovako mame sada pokazuju svoje deci slike njihovih baka i prabaka. Prabaka. Vidi dušo, ovako je izgledala tvoja prabaka. Wow, kako je lepa. Zamislite sad kako će ova situacija izgledati za 70 godina. Gledaj dušo, ovako je izgledala tvoja prabaka. Da vidim. Da, mama, baš je lepa, vas dve baš ličite. Au, sine, pa ti se bode. Mama protiv tate. Kako oni reaguju kada se mi pravimo bolesni, zato što nećemo da idemo u školu. Prvo mame. Ide Marko, buđenje, u školu da ideš. Mama, jako sam bolestan, nije mi dobro. Dušo moja, pa šta je bilo? Jako me bole stomak i glava. Jel imaš temperaturu? Nisi nešto topao? Mama, stvarno sam bolestan. Okej, ne moraš onda u školu, dušo moja, ajde vidimo se. Ej, mama, vidimo se. Legendar. Sada kako reaguju tate? Škola, ajde, ustaj. Tata, osjećam se nešto bolesno. Imaš ruke, imaš noge, zdrav si, prav si, čitav si, ustaj u školu. Ali ta... Odmah kreći. Ja ne znam da li se ovo još nekome dešava. Znate ono kada vam roditelji kupe nešto novo, obučete to isto u školu i vratite se kući, to bude u ovom fazonu. Evo mi mama, stigao sam.
Gde si, dušo moja, pa kako je bilo u školi? E, pa bilo je dobro, imao sam. Šta kažu drugari na novu košulju? Ništa, ne kažu šta će reći. A, jesu te svi gledali? Da. Šta kažu nastavnici na novu košulju? Nastavnici? Si svi hvalili kako ti je lepa košulja. Kažu da je lepa. Drage mame, nikog ne interesuje šta smo mi kupili. A sa ovde 2021. godina. Ali ponekad imate osjećaj kao da vas telefon sluša. To je bukvalno u ovom fazonu. Da, kako mi se sviđa onaj zeleno-beli duks. Mama! Molim, sine moj. Da kupimo onaj zeleno-beli duks. Da ćemo ići, sine, da pogledamo neki da ti kupimo. Varno to! Mama mi je rekla da ću sutra dobiti zeleno-beli duks. O, mama će mi kupiti novi zeleno-beli duks. Da vidim šta ima na Instagramu. Želite da kupite najnoviji belo-zeleni duks? E pa, imamo rešenje za vas. Zeleno-beli duks, samo 399.99. Izašla mi je reklama za zeleno-beli duks, a nigde nisam to tražio. Samo sam rekao mami i drugu. Sigurno su čuli kad sam pričao da sam se usru gaći. Kako balkanske mame bude svoju decu za školu? Ajde Marko, buđenje za školu. Mama, pusti mi još samo 5 minuta. Okej, dušo moja, za 5 minuta te budim. Ajde, 5 minuta je prošlo, dušo. Mama, zima mi je za 2 minuta. Za 2 minuta da si ustao. E sad je dosta. Okej, mama, daj mi da se obučem. Pa ti duks, evo ti pantalone, ustaj. Okej, hvala mama. Sad kako tati sa Balkana bude decu? Ajmo, buđenje odmah. Doručak ti je na stolu, kreći. Okej, evo. Si ustao? Da, tate, evo. Spreman sam, stižem. Zapraćujem vas, ali kako? Na ovome radim već 14 dana. Programirao sam kod koji svaki put kada me neko zaprati, moje LED trake promene boju. Ne verujete mi, boja je plava. Ali to nije sve. Svakog stoto koji me zaprati, zapratiću, a to ću znati po tome što se boja sobe menja u zeleno. Ovo je prva osoba koja me zapratila, tako da sam ja nju zapratio. Samo nemojte da spamujete, molim vas, pustite me da spavam. Bilo to. Brzim kad se ovo desi. Bukvalno najgora stvar koju drugari rade. Ali se čuli da su se Milan i Nemanja pobili? Alo, bukvalno. Šta se desilo? Mislim da je zato što su... Ček, zove me mama, samo sekundu. Oli, mama. Rešiši. Nemo me u školi, sad ću doći kur... Marko, baci tu cigaru. O, Marko! A nije, sprdaju se, nisam stvarno mama. Odmah da si došao kući. Ovaki, jebeni put, ovo rade. Sam vam rekao da to ne radite. Šta ti gledaš? Evo, samo sam se sprdao. Apsolutno, ali apsolutno sve devojke ikada. Nije mi se javio već 3 sata, ne mogu više ovako. Se ne brini se, javit će se sigurno. Gotovo je, neću više da budem s njim, A da, javit će ti se sigurno. Nemoj da plačeš, molim te, evo ja sam tu za tebe. Gotovo je. Evo ga, javio mi se. Svaki, ali svaki put ovo radi. Čekaj, ni meni se moj nije javio. Niko! Apsolutno niko! Vi mali mi kada nas mama ostavi u kolima da čekamo, dok je ona u prodavnici. Mama je otišla, sad ću da sedem na mesto vozača. Ne, već se vraća. Šta je? Šta gledaš, pičko? Stvari koje devojke rade koje apsolutno ne razumem. Part 2. Devojke plaču, ne, one ne plaču u ovom fazonu. One moraju da urade ovo. Zašto devojke moraju ispred ogledala da stanu i gledaju kako izgledaju dok plaču? Ha? Vratite ukoliko sam u pravu. Ukoliko imate brat ili sestru, sigurno znate osjećaj kada se svađate ko će da sedi napred. Ko je u ovom fazonu? Ja sedim napred! Ne, ja sedim napred. Hello, motherfucker. Ja sam napred. Mama, hoću ja napred! Ne brini se, dušo, sad ćemo srediti. Marko, izađi napolje, Kristina će tu da sedne. Zbog čega balkanske babe kada nam daju pare, izgledaju kao jebeni kriminalci? To je bukvalno u ovom fazonu. I onaj njihov pokret ruke. Naravno, volite svoje babe, što jednog dana više neće biti tog kriminalca, će vam dati i svoju poslednju paru. Danas
24 časa prankujem svoju sestru. Nećete verovati šta je uradila na kraju. Kristina! Kristina, dođi brzo, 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 brzo. Dobro, zoveš me svaki sjet. Vidi, nije ti ozoveš puno. 22 godine. Alo, bre. Sad u WC-u i neću i 3 sata vraćati telefon. Staviću ga ovde. O! Gdje mi je telefon? Ne znam. Si ga, znači, uzeo si ga i stavio si ga tu i sad ja ne znam gdje je, jebeno. Marko! Debra, ajde, jebu jednom, nemoj! Posljednji, ja sam sad dokačio ovaj story i tagovao je ono ovo najviše mrzi. Debra, znači, posljednju šansu ti dajem da se smiriš, znači, posljednju šansu. Debra, ali obriši, jeba te vidjet će mi 1000 ljudi. Aha, pranked, let's go, ej, ne, ostaj, nemoj. Ljutila se na mene. Ali like za par dva. Samo jedno brzo pitanje. Zbog čega dečaci kada daju komplimente devojkama, devojke su u fazonu što oko dobro dupe, seljačino. I zato kada devojke daju komplimente devojkama, one su u fazonu ma šta ako dobro dupe. Bože, hvala ti, ti isto dođi. U komentarima pišite da li sam u pravu.